Obuka je namenjena zaposlenima u lokalnoj samoupravi i javnom sektoru. Otpočelo se sa praktičnom izradom projekata, polaznici su podeljeni u grupe, a svaka grupa dobila je temu na koju treba bazirati projekat. Danas iznosimo tri aspekta koja će biti razrađivana, odnosno svako sa svojom idejom od projektnih timova će izaći danas. Uz pomoć našeg mentora Nenada Krstića ćemo nastaviti i razradu tih projekata. Svi smo uglavnom uradili analizu potreba i zainteresovanih strana. Danas ćemo krenuti u dalji rad. Četiri radionice ćemo organizovati posle ove, gde ćemo uraditi analizu potreba, uraditi logičke matrice projektovanja, istražiti kompletne potrebe i da li su te ideje moguće i ostvarive i na kraju dobiti gotove projekte kroz sve ove radionice. Gotovim projektima moći će da se aplicira za sredstva kod evropskih pristupnih fondova za poboljšanje uslova života i rada u lokalnoj zajednici.